Poštovani drage kolege, izuzetna mi je čast da danas sa vama ovde na Pharmaspace-u pokrenem jednu temu koja se uvek nekako podrazumeva pri našem svakodnevnom radu u apoteci, a to je komunikacija farmaceuta sa pacijentom. Ovde ne mislim uopšte na ljubaznost, jer farmaceut je taj kod koga ljubaznost mora da se podrazumeva, čak i u onim situacijama kada je pacijentovo ponašanje nekada neprimereno ili kada je on nervozan. Mi smo uvek ti koji moramo da spustimo loptu i da stvari dovedemo do kraja tako da pacijent izađe ako je ikako moguće zadovoljan iz apoteke, a naravno još važnije da pacijent izađe sa objašnjenjima koja su potrebna da budu data od strane farmaceuta. Ovde zapravo mislim na to da li postoji neki algoritam kako se obraćamo pacijentima u odnosu na ono što su njihove potrebe, u odnosu na ono što oni od nas traže. Svakako da je individualni pristup nešto što je jako potrebno i nešto što je nezamenljivo, zato što čak i kada imate dva pacijenta sa potpuno istim simptomima, recimo došli su vam supružnici, muž i žena koji imaju identične simptome prehlade, ukoliko je on osoba sa dijabetesom, a ona osoba sa astmom, apsolutno njihova terapija može biti vrlo različita. To je samo jedan primer da je jako važno ispitati sve detaljno i prosto voditi brigu o pacijentu na jedan detaljan način. Ipak, pacijenti mogu da se možda podele u neke tri velike kategorije. U apoteku nam svakog dana dolaze oni koji imaju propisanu terapiju, znači bilo da je to preko RZZO portala ili imaju neki recept u rukama, izveštaj specijaliste, znači oni dolaze sa terapijom koja je njima propisana i koja sa naše strane treba da bude izdata. Druga velika grupa su pacijenti koji traže određeni preparat. Dobar dan, dajte mi to i to. Bez ikakvih papira, bez izveštaja, bez knjižice, jednostavno imaju određeni zahtev. I imamo one pacijente koji nama veruju, odnosno koji dolaze da traže savet od nas. Znači, to su tri neke velike, recimo, kategorije koje svakoga dana susrećemo, ovakve situacije svakoga dana zapravo susrećemo u apoteci. Kada u apoteku uđe pacijent sa propisanom terapijom, najjednostavnije je da mi tu terapiju izdamo, jel tako? Uzmemo knjižicu i krenemo redom ono što tu piše i možemo sve da damo pacijentu. Da li je to baš tako? Nailazimo u svakodnevnom radu na veliki broj problema, nailazimo na veliki broj nedoumica i nekada nismo sigurni da li je to dobro propisano, da li je to trebalo da bude tu. Pacijenti zapravo mogu imati propisanu akutnu terapiju, onu koju rešavaju neku akutnu situaciju i koja će se koristiti 3 dana, 5 dana ili mesec dana, i hroničnu terapiju koja se propisuje iz meseca u mesec. Kada je akutna terapija u pitanju, mi treba da proverimo zašto je lek propisan, odnosno šta je to što se desilo. Moramo da kažemo pacijentu šta treba da očekuje od te terapije, jer nekada su njihova očekivanja potpuno pogrešna, nekada očekuju da će već posle prve tablete osetiti drastična poboljšanja, a recimo leku treba 3-4 dana da počne da deluje. Kako tačno da primenjuje lek? Ovde je možda dobar primer ono kad napišete 2 puta po 1 i kada napišete na 12 sati po 1 tableta. Mnogo drugačije se to shvati, čak se desi da vas pitaju šta vam znači ovo 2 puta po 1, 3 puta po 1. Koliko dugo pacijent treba da primenjuje lek, to isto jasno treba da im se kaže, jer oni ne znaju da li je to 3 dana, 5 dana, vrlo je moguće da će nakon 3 dana kad im bude bolje sami od sebe odlučiti da prekinu
terapiju. Treba im reći šta ako preskoče dozu, šta će se desiti, da to objasniti da to nije ništa strašno i kako ide režim koliko je vremena prošlo i kada da uzmu sledeću dozu, odnosno sledeću tabletu. Treba ih upoznati sa nekim osnovnim neželjenim dejstvima, jer nekada se desi da neželjene dejstva kao što su bojenje urina, na primer, mogu da budu potpuno bezazlene prirode, a da to pacijenta uplaši i da on opet prekine sa terapijom. Treba objasniti interakcije sa lekovima, hranom, bolešću, kontraindikaciju ukoliko ona postoje. Naravno, ukoliko se desi da ste videli kontraindikaciju da je lek propisan, lek ne izdajete, nego mora da se kontaktira lekar i da se vidi o čemu se radi. Čuvanje leka je isto veoma važno. Mi obično kada je frižider uvek signaliziramo da je frižider, ali nemamo baš naviku da objašnjavamo koliko dugo preparati mogu da se čuvaju i nemamo naviku ni da objašnjavamo da se otpad farmaceutski ne baca u kantu, nego da to treba propisno da se vrati apotekama koje prikupljaju farmaceutski otpad. Treba objasniti nefarmakološke mere pacijentu, odnosno ukoliko postoji nešto vezano za tu terapiju, a da je važno da je u pitanju odmor ili da je u pitanju neka blaga fizička aktivnost ili bilo kakav drugi vid ponašanja koji je za određenu situaciju neophodan, i to treba iskomunicirati sa pacijentom. Kada je u pitanju hronična terapija, nailazimo i tu na velike probleme. Prvo, u smislu da se nekada na portalu, e-portalu nađe terapija stara koja nije obrisana i nova koja je dodata, pa onda morate razgraničiti šta zapravo tu pacijent uzima, šta ne uzima. Neretko su nam potrebni izveštaj dodatno, znači da vidimo izveštaj specijaliste da bismo proverili da li neki lek treba da se ukine ili drugi samo treba da se doda, naročito kod kardiovaskularnih lekova gde imate ili kod lekova za centralni nervni sistem, antipsihotika recimo, gde imate mogućnost da se više različitih grupa lekova pije. I kada je hronična terapija propisana prvi put i kada nije prvi put, na nama je da pratimo, odnosno naše učešće u adherenciji je praktično jako veliko i mi primećujemo da se dešava da oni kažu ovaj mi dajte, ovaj lek nemojte da mi date, ovaj imam kod kuće, ostalo mi od prošlog puta, vi vidite da je režim doziranja 1 dnevno, vidite da je 28 tableta u pakovanju i onda treba iskomunicirati to sa njima zašto njima taj lek ostaje, odnosno treba ispitati da li oni to redovno piju. Zato je naša uloga veoma velika. Mislim, veoma je važno da znate da ne uspemo svaki put. Ja kad god pitam, dobijam najrazličitije odgovore i desi se da vidim da je pacijent da nije dobra adherenca, ali da jednostavno ne uspevam da ga ubedim da je to veoma važno za njegovo zdravlje. Na nama je da stalno pokušavamo i da se borimo da te neadherentne pacijente dovedemo do neke situacije da oni imaju bukvalno potpuno poverenje u nas, a onda će, nadamo se, i stepen adherencije biti bolji. Sledeća situacija, moja omiljena i nama čini mi se najteža, je da pacijent ulazi u apoteku bez ikakvih papira i traži određeni preparat. Neretko su to lekovi koji treba da se izdaju na recept, neretko su to lekovi, iznenadit ćete se, koje je preporučila komšinica ili koja je rođaka davala svom detetu, pa oni misle da to tako može. Čak kada su lekovi u pitanju, kada su dijetetski suplementi, to su različite grupe, mreže, influenceri, tako da imate najrazličitije situacije. Ono što je prvo i važno, najvažnije ovde, da farmaceut preuzme kontrolu.
najlakše je da mi izdamo to što oni traže, jel tako? To je najjednostavnija varijanta, otvorimo fioku i izvučemo, naplatimo i to je to. Ali onda stvarno treba da se zapitamo da li radimo prodaju ili izdavanje nekog leka. Mislim ovde i na lekovi i na dijetetske suplemente, jer veliki broj dijetetskih suplemenata itekako može uticati na hronične terapije, itekako može imati neke neželjene efekte, a naročito ukoliko suplemente primenjuju osetljive kategorije, hronični bolesnici, stariji ljudi koji imaju bubrege i jetru koji slabije rade, deca. Tako da mnogo je važno da razmišljamo i mnogo je važno da non stop pričamo sa njima. Za koga je taj lek? Veoma često nije za osobu koja je ušla u apoteku, onda bar probamo da iskomuniciramo one najosnovnije stvari ukoliko ima nekih važnih uzvičnika, odnosno neželjenih efekata ili bilo čega što je jako važno za taj preparat koji izdemo i da uopšte vidimo da li taj preparat možemo da izdamo bez recepta ili ne. Zbog čega se uzima lek, da se definiše problem, ko je savjetovao uzimanje ovog leka, kao što sam rekla, veoma često, iznenađujuće često su to komšinica ili internet. Provera alarmnih simptoma, da li su zapravo neki simptomi uzrokovali trenutno akutno stanje da taj pacijent nešto traži, onda da vidimo da li je tog pacijenta neophodno uputiti lekaru i naravno ukoliko smo došli do zaključka da je to sve adekvatno, izdajemo preparat. Treća grupa su pacijenti koji traže savjet farmaceuta. Ovo je grupa koju mi svi nekako najviše volimo jer znamo da su to pacijenti koji u nas imaju poverenja. Kada su već došli kod nas i jednostavno pre nego što odu kod lekara možda žele da čuju od nas da li je to možda nešto strašno ili mogu sami da se leče. Ono što moramo da proverimo koji su, kakvi su simptomi, znači da definišemo šta je problem, da vidimo da li ima nekih alarmnih simptoma za upućivanje lekaru, da proverimo da li pacijent ima neko hronično oboljenje, da li uzima bilo kakvu terapiju i naravno na kraju da vidimo na koji način možemo pomoći tom pacijentu. Bilo je da je to izdavanje nekog preparata ili da je to upućivanje lekaru. Koji su najčešći razlozi u savjetovanju u vezi samomedikacije? Pa znate i sami da svakakva pitanja slušamo u apotekama, od toga da nam pokazuju različite promene na koži, da zevaju da im vidimo grlo, da dovode decu, da vidimo šta se s tim desilo, da ne pričamo o nekim previjanjima, povredama koje se traže od nas. Naravno, tu smo uvek i da pružimo prvu pomoć, onoliko maksimalno koliko smo u tom trenutku u mogućnosti, ali to su uglavnom prehlade, to su alergije, različiti rinitisi, kašalj, dijareja, obstipacija, dispepsija, učestale infekcije, pa onda često traže neke preparate za jačanje imuniteta, migrena, različiti tipovi glavobolje, proširene vene, hemoroidi, bolovi u kostima, zglobovima, mišićima, za hitnu kontracepciju se veoma često savjetuju sa nama u apoteci, akne, ekcemi, problemi sa menopauzom ili vulvovaginalne infekcije. Ima sigurno još stvari koje bi se mogle dodati na ovaj spisak, ali ovo su možda neke stvari sa kojima se zaista svakodnevno susrećemo i gde mi možemo pružiti farmaceutsku podršku u smislu da ukoliko su ti neki simptomi blagi, ukoliko nema alarmnih simptoma, možemo da reagujemo, da ponudimo neki preparat koji će tretirati simptome ukoliko je to nešto blago i da vidimo da li će se tu nešto popraviti za par dana. Ukoliko se stvari ne poprave, naravno opet je savjet da se osoba obrati lekaru.
Alarmni simptomi su nam veoma važni. Važno je nekako i da ih imamo u glavi, znači da to može da bude pre svega neki intenzitet nekih simptoma standardnih koji se javljaju, znači malo nas zaboli glava, mi ćemo preporučiti neki lek protiv glavobolje, ali ukoliko se to ponavlja konstantno, ukoliko se javlja glavobolja koja je veoma jaka po intenzitetu, koju pacijent opisuje kao neizdrživu, to je već glavobolja koja daje signal da taj pacijent treba da se obrati lekaru. Ovde sam ja na jednom slajdu izdvojila možda u odnosu na sve ove prethodne situacije koje sam na prethodnom slajdu opisala zašto sve to dolaze pacijenti u apoteke. Ovo su najčešći neki alarmni simptomi koji bi nama trebalo da budu negde u glavi, odnosno signal da pacijenta treba da pošaljemo lekaru, a opet su vezane za gastrointestinalni trakt, za respiratorne simptome ili za promene na koži i sluzokoži kada je to neophodno da pacijenti posete lekara. Ovo je zapravo izvučeno iz smernica za farmaceute, koje ja jako volim da preporučim, koje imate na sajtu Farmaceutskog fakulteta, gde bukvalno imate sve te algoritme kako se voditi nekom situacijom za najčešća stanja koja se dešavaju u apoteci, odnosno za najčešće probleme sa kojima nama ljudi dolaze u apoteku. Znači, ako je neko povraćao ili ako ima neke blage simptome, mučnine, povraćanja, dijareje, tu smo da predložimo rešenje, da probamo da to zaustavimo jer sumnjamo možda na neku blagu virusnu infekciju ili na neko blago trovanje koje ćemo simptomatski rešiti, ali ukoliko neko povraća krv, ukoliko je stolica crna, ukoliko postoji uz to i jako visoka temperatura, jak bol u abdomenu, to su situacije koje nećemo tretirati sami, nego ćemo jednostavno pacijenta poslati lekaru. Isto tako kod respiratornih infekcija, ukoliko je to neko blaga kongestija ili problemi koji se javljaju sa kašljem koji traju dan, dva, tri, to ćemo isto pokušati da nekim preparatima pomognemo da se to reši, ali ukoliko opet imamo krv u sputumu, ukoliko imamo izuzetno jak kašalj koji ne prestaje, ukoliko je pacijent malaksao, ne osjeća se dobro, to su opet situacije kada ćemo tog pacijenta uputiti lekaru. Kada je u pitanju koža i sluzokoža, opet recimo mikoze na noktima u nekim situacijama blažim, probat ćemo da tretiramo, ukoliko vidimo da je to nešto ozbiljnije, uputit ćemo pacijenta lekaru. Znači sve su ovo primeri kako zapravo treba da pristupimo, da moramo svakog pacijenta ponaosob da dobro saslušamo, da vidimo koliko to traje, da vidimo kakvog je intenziteta i da prvenstveno na osnovu toga donesemo odluku da li dalje delujemo sami ili je taj pacijent za lekara. Zašto je dobro da to procenimo mi? Pa mnogo je bolje da procenimo mi ako već sam pacijent nije siguran šta treba da uradi, nego da opet traži neko rešenje preko interneta i da ga savetuju influenceri. Posebne grupe pacijenata uvek isto treba da nam budu negde na pameti. Znači, to su bebe, deca, to su trudnice, to su starije osobe, imunokompromitovani pacijenti. Ukoliko sumnjamo na neželjenu reakciju na lek, nećemo sami izvoditi lek iz terapije, to ćemo naravno prijaviti agenciji za lekove, pa ćemo u saradnji sa lekarom i pacijentom proveriti da li je to, znači ta sumnja naša opravdana ili nije opravdana i proverit ćemo šta se tu dešava.
Pacijenti koji imaju hronična oboljenja takođe u nekim situacijama moraju da budu upućeni lekaru, a u nekim situacijama ukoliko su jako blagi neki simptomi u pitanju, njima možemo, i naravno njihovo hronično stanje u potpunosti kontrolisano, tek onda možemo doneti odluku možda neku o samomedikaciji. Ali to su sve stvari koje u svakom trenutku u razgovoru sa svakim pacijentom jednostavno moramo imati u malom mozgu, ja volim da kažem. I ovo je algoritam koji negde sumira sve ovo o čemu sam ja sada pričala. Znači, imamo neke 3 grupe pacijenata velike možda koje nama dolaze u apoteku. To su pacijenti sa propisanom terapijom, to su pacijenti koji traže konkretan preparat bez ikakvih papira ili bez ikakvih dokaza, i to su pacijenti koji traže savete. Pacijenti sa propisanom terapijom u odnosu na to da li je ona akutna ili je hronična, mi tu terapiju treba da izdamo ili ne treba da izdamo ukoliko primetimo da postoji ozbiljan problem u propisanoj terapiji, jer greške, nećemo reći da lekari greše, ali se jednostavno dešavaju se i sistemske greške, dešavaju se greške na portalu, tako da uvek sve je dobro proveriti. I verujte mi, kad god sam pozvala dom zdravlja, kad god sam pozvala nekog lekara da nešto proverim, bili su izuzetno ljubazni, izuzetno spremni na saradnju i izuzetno zahvalni što sam ukazala na nešto. Tako da budite hrabri, nemojte da vas bude strah da okrenete dom zdravlja, da probate da stupite u kontakt sa lekarom, ili čak ukoliko mi koji radimo recimo u Beogradu, jako je teško dopreti do nekih lekara koji rade u kliničkim centrima ili na drugom kraju grada u domovima zdravlja, napišite pisamce u par rečenica slobodno, pečatirajte, potpišite se, vidjet ćete, mislim, jednostavnije je da nekada da pacijent to odnese lekaru, i sa tim situacijama sam imala jako pozitivno iskustva. Tako da želim da vas ohrabrim da to nije ništa strašno i da zaista zarad brige o pacijentu mi moramo raditi kao jedan tim. Kada su u pitanju ovi pacijenti što su iz nekog razloga odlučili da kupe neki preparat, naravno i kod njih proveravamo imali alarmnih simptoma, a onda preuzimamo inicijativu, ne damo da oni kontrolišu ono što traže, nego mi kontrolišemo ono što oni traže i izdajemo traženi preparat samo ukoliko je to adekvatno. Za grupu pacijenata koji su naši obično stalni pacijenti, koji traže savete, koji u nas imaju veliko poverenje, opet proveravamo da li ima alarmnih simptoma. Ukoliko nema, onda ispitujemo situaciju detaljno u odnosu na njihovo kompletno stanje i opet izdajemo nešto ili savetujemo možda neke nefarmakološke mere ukoliko su one adekvatnije u tom momentu za tog pacijenta. I eto, ideja je ovde bila da prosto otvorimo jednu ovakvu vrstu komunikacije. Ja bih voljela da i vi možda komentarišete neke situacije koje vi imate u apotekama. Voljela bih da, ukoliko smatrate da ovaj algoritam može nekako da se proširi ili da smo nešto ovde propustili, da nam to slobodno sugerišete. Definitivno mislim da budućnost farmacije leži u tome da ako svi mi koji radimo za recepturom i primećujemo na toj recepturi kako njene prednosti, tako i njene nedostatke, te nedostatke ne treba da čekamo da nam neko drugi reši, jer nema ko drugi da ih reši osim nas samih. Mi smo ti koji pokrećemo institucije, mi smo ti koji dajemo ideje, jer za ono što smo primetili da nije dobro, treba da probamo da se borimo da nam postane bolje. Imamo platformu kao što je My Pharma Space, imamo
veliki broj saradnika u različitim firmama, imamo veliki broj saradnika u industriji, imamo institucije kao što je farmaceutska komora, kao što je SFUS, kao što je farmaceutski fakultet i mislim da svi mi zajedno apsolutno možemo graditi jednu bolju recepturu, odnosno možemo težiti tome da naša receptura uvek bude bolja. Hvala vam na slušanju.